Problema sa sluhom. Milan Petrović je na zaposlenje čekao 6, a Željko Maslać 14 godina. Prema njihovim rečima, posle godina uzaludnog traganja za poslom, vlasnik kompanije Sunce bio je prvi poslodavac bez predrasuda prema osobama sa invaliditetom i jedini koji im je ponudio posao. Kolege su me fantastično prihvatili, korektni su prema meni, dogovaramo se ko će šta da radi i tako to. Vlasnik? Takođe i vlasnik. Mada sam se iznenadio kad je rekao da počinjem da radim u ponedeljak u 7 sati ujutru, jer prethodni poslodavci su odbijali recimo osobe sa hendikepom, tako da sam ja navikao na njihova odbijanja. Željko je do zaposlenja došao zahvaljujući sopstvenom angažovanju i aktivnom traženju posla. Kad sam bio na sajmu zapošljavanja ovde u Kragujevcu u hali Jezero, tada sam video da Sunce traži radnike. Tada sam se prijavio, došao, razgovarao. Nije bilo toliko teško naučiti posao. Kolege su bile vrlo korektne prema meni, pokazivale su mi, obučavale. Tako sam ja vrlo brzo, za mesec dana možda, savladao te najosnovnije stvari. Radio sam jedno vreme gore na spratu u drugoj radionici, sad sam ovde i prezadovoljan sam svime. Do pre nekoliko godina poslodavci, čak i u Kragujevcu, imali su velike predrasude kada je reč o angažovanju osoba sa hendikepom. Želimo da budemo primer drugim kompanijama, s obzirom na naše pozitivno iskustvo s ovim izuzetnim ljudima. Kolege su ih prihvatile toliko dobro. Šta da vam pričam, kad nas ovde ima preko 100, mi ubrzano radimo na učenju alfabeta za govoneme, odnosno znakovnog jezika. Oni su uticali takođe na stvaranje jedne pozitivne radne atmosfere i na povećanje produktivnosti. Mi očekujemo u 2010. godini da zaposlimo između 5 i 10 osoba sa invaliditetom. Do ovako dobrih rezultata došlo se i zahvaljujući pojedinačnim kontaktima Nacionalne službe za zapošljavanje sa osobama sa invaliditetom. Ono što filijala Kragujevac je činila, a što će činiti u buduće, je upravo izdvojila time što smo mi zaposlili 73 invalidna lica, što čini negde 1/3 zapošljavanja na nivou cele Srbije. I prošle godine i ove godine filijala Kragujevac je najbolja po broju zapošljenih invalida i mislimo da naši poslodavci u Kragujevcu pružili su mnogo veću šansu invalidnim licima nego možda poslodavci u drugim krajevima. Radi lakšeg zapošljavanja od naredne nedelje, Nacionalna služba za zapošljavanje finansiraće obuku osoba sa invaliditetom za zanimanja aranžer cveća, pomoćnik kuvara, spremačice, ali i za informatički rad. Za trening 40 nezaposlenih obezbeđeno je nešto manje od 2 miliona dinara.